Gospodine Obradoviću, juče je prvi put u Beogradu, a i širom Srbije, narod izašao na prozore i kao nekada bukom pokušavao da se bori protiv diktature. Kako ocenjujete reakciju građana Srbije? Pre svega, uvek u životu, pa i u ovoj prilici, treba biti pošten i reći da nije to sinoć bio prvi put, da su određeni ljudi preko društvenih mreža nedeljama, pa i više od mesec dana unazad pozivali da se uveče izađe i bukom ili nekim drugom vrstom protesta iskaže svoje protivljenje protiv nenormalnih odluka ove vlasti, a pre svega protiv ustavnog uvođenja vanrednog stanja i zloupotrebe pandemije i vanrednog stanja u predizborne svrhe. To je radio pre svega uvaženi profesor Slobodan Prvanović, to je tražio i niz drugih i pojedinaca i organizacija poput Socijaldemokratske stranke ili Ne davimo Beograd, ali mislim da se sinoć, kako to obično biva u životu, nakupila određena punoća vremena. Prosto ono puklo je trpilo građana Srbije. Ljudi su jednostavno se oslobodili. Oslobodili su se iz straha, prekinuli su ćutanje, jednostavno im je dozlogrdilo. Ja mislim da je vrhunac bila ova najava nova četiri dana koja treba da provedemo u četiri zida za idući vikend i da ljudi jednostavno više ne mogu da trpe to licemerje. Da ne možete da izađete u parkove, ali možete u zatvorene prostore u teretane. Da Aleksandar Vučić može sa svojom svitom da vodi predizbornu kampanju i ide širom Srbije, a da običan čovjek ne može da prošeta sa svojom decom makar pola sata ili sat za vikend. Dakle, ljudi su jednostavno rešili da se oslobode. I to je jedan veliki trenutak i to je jedan veliki događaj koji se sinoć desio i to niko iz opozicije ne treba sebi da pripisuje. Ono nije opozicioni događaj, ono je građanska pobuna. I ljudi tamo nisu izašli zato što podržavaju opoziciju. Ljudi su izašli zato što ne podnose više ovu nenormalnu vlast. I to tako treba i da ostane. Ja sam sinoć učestvovao kao građanin, kao otac porodice, zajedno sa kompletnom svojom porodicom na našoj terasi, praveći buku protiv tiranije, protiv diktature, oslobađajući i sebe i svoju porodicu i straha i patnje i muke i svega onoga što gledamo i što nam ovaj režim priređuje, ne samo posljednja dva meseca, nego posljednjih 8 godina. I zato ostaje moj poziv svima da nastavimo sa ovom građanskom pobunom, da svako večer u vanrednom stanju, u 20.05, izađemo na svoje terase, na prozore, u dvorišta i svako na svoj način proizvodimo protest, proizvodimo buku protiv ove vlasti. Da li su to pištaljke, da li su to trube, da li su to bubnjevi, da li je to glasno puštanje muzike i protestnih pesama. Ja sam recimo se vezao za onu pesmu Discipline Kičme, da je buka ponovo u modi, ali neka svako nađe svoju protestnu pesmu i neka se sa svih zgrada i svih kuća ori isti duh protesta. Živeti slobodno, to je zapravo motiv onoga što je sinoć počelo širom Srbije. Ja sam duboko uveren da to apsolutno niko više ne može da zaustavi. Verujte, sinoć su se vladajući, vlastodržci u Srbiji, možda prvi put posle dugo vremena, ozbiljno uplašili. Ako sa tim nastavimo narednih večeri, ulićemo im strah u kosti. Oni će od sada biti oni koji će se plašiti naše reakcije i onoga što ćemo mi uraditi. A mislim i da je današnja odluka ujedinjene srpske opozicije, da mi kao narodni poslanici i lideri političkih organizacija Ujedinjene srpske opozicije u četvrtak u 18 sati ovde ispred Doma Narodne skupštine iskažemo svoj bunt i svoj protest protiv ovih nenormalnih odluka vlasti, zapravo jedan naš dodatak svemu tome gde mi preuzimamo naš deo odgovornosti i u ime građana koji ne treba ili ne mora da se izlažu riziku, mi stojimo u njihovo ime ovde i kršimo mere koje nisu normalni. Da, kršimo mere koje nisu normalni, bunimo se i pokazujemo da Srbija ne može biti zatvor u kome ćemo svi biti zatvoreni 4 dana u 4 zida. Dakle, njihove mere nisu normalne, njihovo ponašanje nije normalno, njihove odluke i njihova režimska struka više jednostavno se ne ponaša na normalan način i tim ljudima više niko ne veruje. Oni služe samo da bi opravdali političke odluke i predizborne interese Aleksandra Vučića. Vreme je za pobunu. A dokle ćete da stojite onda u četvrtak u 6 sati? To 5 minuta ili dok vas ne sklone? Pa ja mislim da je to samo početak bunta i mi ne znamo šta će se desiti taj četvrtak, ne znamo ni šta će se desiti narednih dana, jer će svako veče trajati protest protiv diktature širom Srbije i mislim da se Srbija budi i da nas čekaju novi i novi veoma važni dani u kojima ćemo pokazati i našu solidarnost i naše jedinstvo
i jedinstvo opozicije i građana i mislim da će to zapravo biti najvažniji zaključak svega ovoga. Dakle, i moja veoma važna poruka, mi se ne bunimo protiv ispravnih mera zaštite zdravlja stanovništva u vremenu pandemije. Pazite, oni najavljuju izbore u vremenu pandemije. Oni su sprečili da pokrenu mere protiv zaraze, da bi raspisali izbore i da bi skupljali potpise za sebe i svoju lažnu opoziciju, a onda su nas zatvorili nekoliko vikenda u četiri zida, a sad bi ponovo da idu na izbore i kao nema pandemije i nema zaraze i sve u redu. Dakle, to nije normalno. Mi smo i dalje za poštovanje striktnih mera fizičkog distanciranja, nosenje zaštitne opreme, kao što ste vidjeli danas, svi lideri opozicije su to poštovali, ali ne protiv nenormalnog. Znači, jednostavno, nismo za nenormalne poteze i moramo se protiv toga usprotiviti i mislim da je to trenutak i da je ovo način. Građani svako večer od 20.05, računajući nas kao građane, a političari, lideri, narodni poslanici, četvrtak u 18, da bismo pokazali da ovako više zaista ne može. Hvala. Predsednik Republike, predsednik Vlade i predsednik Narodne skupštine izvršili su državni udar. Ovaj trojni pakt prekršio je Ustav, ukinuo Narodnu skupštinu Republike Srbije i protivustavno uveo vanredno stanje. Nakon toga sledilo je kršenje ljudskih prava, hapšenje, skandalozno suđenje preko interneta i slanje u zatvor više hiljada ljudi, zavođenje totalne medijske torture i zloupotreba pandemije vanrednog stanja u najsramnije predizborne svrhe lične promocije jednog čoveka. Došlo je vreme da dignemo glas protiv toga, i kao što su to uradili građani Srbije sinoć u 20.05 u svim našim gradovima i opštinama, i kao što će nastaviti svake večeri od 20.05 sa oslobođenjem svesti i savesti ovoga naroda, tako i mi preuzimamo naš deo odgovornosti i kao narodni poslanici i lideri političkih organizacija Ujedinjene srpske opozicije u četvrtak 18 sati na ovom istom mestu javno protestujemo protiv novog zatvaranja građana Srbije 4 dana u 4 zida. Vreme je za pobunu. Evo, dragi gledaoci, ispred Skupštine Srbije se nalazimo. Dolaze predstavnici opozicije na vanrednoj konferenciji za novinare. Tu su predstavnici Saveza za Srbiju, Pokreta slobodnih građana, koga bi Ne davimo Beograd, čini se. Da, predstavnici, tu su i predstavnici sindikata Sloga. Ovo nije dobro. A tu su i novinari. Znači, dragi gledaoci, stiglo je proleće, bit će vrelo. Posle toga dobit ćemo i ekskluzivnu izjavu Srđana Nogi i Saša Radulovića vezano sa ovom konferencijom za štampu. Kao što vidite, prisutni su tu i režimski mediji i opozicioni mediji.
Da, tu je i Boris Tadić. Znači, da ponovimo, Savez za Srbiju, pokret slobodnih građana, Ne davimo Beograd, Boris Tadić. Ua, bivša lopovska vlast! Vi ste nas dovde i doveli. Čuti, malo. Moram pustiti malo da srušimo priču. Bude malo zanimljivo, jako je dosad ova politika. Ne. Šta je, bežite iz Skupštine, a? Tako. Pravo je vreme. Čila se lopove! Čila se lopove! Jel to idete u koaliciju sad sa Srđanom Nogom? Ne, idem sa ovaj Gojkom Đogom. Dobro, ne pitaj. Jeno, ne pitaj ga ništa, ne A jel idete na izbore? Da. Pokušaj cigaru. To ti kažem. Nego mi lepši ovako uzeti distancu. Dolazi Marko Bastić. Inače, dok čekamo početak konferencije, desetak dana, dragi građani, nisam bio u centru grada i mogu da vam kažem da se promenio grad, više ljudi na ulici, nekako je opuštenije, više radnji rade. Nije više onako opsedno stanje kao što je bilo pre desetak dana, pre velikog četvrtka, kad se napustio bio centar Beograda. Inače, u prigradskim nasiljima, kad je u pitanju vanredno stanje, opuštenija atmosfera, ljudi se šetaju okolo svoje ulice, ne razmišljajući da li je vanredno stanje ili ne. Najnormalnije, druži se, ali na rastojanje, ipak vode o tome da imaju rastojanje između sebe. Poneko i ponese masku, rukavice, ali izlaze i van svojih dvorišta, šetaju se okviru svoje ulice, druže se, piju kafu. Mnogo, mnogo opuštenije nego u centru grada. Za minut. Bravo, za jednu minutu. Srećemo. Moram se neke stvari da nikdo ima.